Evo me, ekipa, evo me, stižem. Sorry na kašnjenju. Ostade mi još dva kvadrata. Nemoj više da me zovete, druže direktore. Nema smisla, budimo u duhu sa vremenom. Od danas sam majstor fugna. I mi, pošteni novinari, u ovoj automobilskoj industriji od nečega moramo da živimo. Sviđane, tako si ostao bez posla. Dođi, da ima za tebe neki posao. Šta imamo danas na dnevnom redu? Mercedes GLA 200D. Mercedes. Opet mi neko zamenio faciku. Dakle, pokvareni ste kao privatni izvršitelji. Renault Clio 100 LPG. Ova stavka mi nije jasna. Renault Clio na gas. Plinar. Sreća. A svaku stavku sam proverio lično. Evo, to je ujdurma globalnih razmera. Zamislite, mogao sam da pričam o Mercedesu, a vozim Renault. Da omanem ovu našu silnu automobilsku publiku. A gde nam je Oto? Imenovan za ambasadora. Pa, zaslužio je. Pa i govori jezik. Vratimo se ovom našem Renaultu. Renault Clio TC 100. Sa dodatkom GLP. Upravo ovaj dodatak je motiv našeg današnjeg ponovnog druženja s ovim automobilom. Šta reći za Renault Clio? Manje više ovom automobilu smo rekli sve. Ono u čemu se on razlikuje u odnosu na do sada testirane modele je upravo mogućnost pogona na tečni naftni gas. Zapravo u februaru 2020. neposredno pre korone, Renault je predstavio upravo ovaj model kao alternativu za ekološku, nešto ekonomičniju upotrebu, odnosno korišćenje Renault Clio. Ovdje ispod haube imamo nama dobro poznati trocilindarski agregat zapremine 1000 kubnih santimetara od 100 konjskih snaga i 160 Nm obrtnog momenta. Njegova razlika u odnosu na standardni je što je za pogon može ovog puta da koristi, kako sam već rekao, tečni naftni gas. To njegovo korišćenje kod ovog automobila zapravo može biti i osnovni pogon, a može biti i alternativni. Na svu sreću, Renault nam je omogućio da putem jednog, sad već standardnog za gasne automobile, tastera, sami se opredelimo hoćemo li se voziti na gas ili na benzin. U načelu, da se ne bi ponavljali 100 puta, o Renault Clio manje više sve znamo. 4 metra je dugačak, pravi jedan pripadnik B segmenta, namenjen pre svega za gradsku eksploataciju, ali sa svojim karakteristikama može i tekako dobro da posluži, čak i za duže puteve. Imamo 4 relativno komforna mesta, zapravo 2 izuzetno komforna napred i 2 nazad, koja su, ajde da kažemo, za nužan smeštaj odraslih osoba ili za jedno pravo dečje carstvo. Tu je i oko 390 litara zapremine prtljažnika, dakle jedan pravi mali porodični automobil kojem je zapravo možda i nedostajala ova alternativa u gorivu, odnosno u vrsti pogona. E sad, ta alternativa je zapravo osnovni razlog našeg današnjeg testa. Da ga malo posećanjem i po onim zvaničnim karakteristikama uporedimo sa standardnim benzinskim agregatom. Vozit ćemo ga zapravo na plin, odnosno na tečni naftni gas. Ovim ne da ćemo samo ispitati ekonomski faktor upotrebe gasa u automobilskoj industriji, već ćemo malo i osetiti kolike su razlike u performansama i u samom subjektivnom osjećaju kod vozača. Odmah da vam kažem, onaj hladan start trocilindarskog agregata je uvek stres sam po sebi. E sad, što se tiče ovog agregata, priča je prilično pomešana. Start je isključio na benzin zbog potrebe zagrevanja agregata kako bi plin dobio mogućnost da ima pravu radnu temperaturu da bi bio efikasan. Međutim, već posle minuta ili dva prebacuje se na plin i dalje nastavljamo upravo s ovim gorivom. U odnosu na benzin, nešto je još nemirniji, nešto je malo bučniji i ono što sam u startu primetio, a to je da je prilično tromiji nego njegova alternativa na benzin. Kod ovog Clio imamo mogućnost izbora 3 režima vožnje.
Prva dva režima, naročito ekonomski, su baš onako penzionerski. I tu treba, boga mi, dosta vremena od momenta kada se pritisne papučica gasa do toga da automobil zaista ubrza. Sport model je ono što ćemo mi danas koristiti, jer ostavlja utisak pravog automobila koji i želi malo po gradu da se dokazuje. Za razliku od mnogih proizvođača koji su stvar zakomplikovali prilično, kod Renaulta se do izbora režima vožnje dolazi vrlo jednostavno pritiskom na taster i ovde mi imamo izbor od ta tri moda vožnje, My Sense, Sport i Eco. Eco vam nikako ne savjetujem, jer ne znam stvarno kada bi stigli završen moj test. My Sense, kad su već uspeli da saznaju moju senzitivnost i vozačke želje? Ništa od toga, drugari. Idemo mi na Sport. Da vidimo mi šta će sada kažem. Opa, opa, zamalo, zamalo. Dobro. E sada ste i čuli i videli ono što nikako niste mogli očekivati od automobila na gas, a to je da je startan i živahan prilikom polaska s mesta. U tom kontekstu Renault je sa ovim motorom odradio zaista odličnu priču. Automobil je vrlo vižljast, vrlo je spretan u gradu i naravno startan. E sad, taj stil vožnje koji mi preferiramo odražava se prilično i na potrošnju. U proseku, ali u proseku kažem, Renault Clio vozeći se samo na tečni naftni gas trošio negde oko 8,5 litara na 100 pređenih kilometara. Njegova potrošnja na benzin je za 20% manja, ona je tu negde oko 7 litara. Mnogi me kritikuju zbog te malo povećane potrošnje, ali ljudi moji, da budem potpuno iskren, ja sa ovim trocilindarskim agregatom zaista u ovom automobilu manje goriva da trošim ne mogu. Suštinski, ponašanje Renault u odnosu na režim vožnje je vrlo kontradiktorno. Prva dva režima je spor, zapravo jako usporen, a u sportskom modu je pravi trkač. Brojke kažu nešto sasvim u sredini, a to je do stotke ubrzava za 12,5 sekundi, a maksimalna brzina mu je sasvim dovoljnih 188 km na čas. Zapravo, kad je potrošnja gasa u pitanju, možemo stvarno reći da troši ko vlada. Neće mu biti ni čudno, pošto je gas onako ruski. Budući da imamo čak dva rezervoara, rezervoar za plin je zapremine 31 litru, a rezervoar za gorivo je zapremine 38 litara, u odnosu na ovu prosečnu potrošnju sa Renaultom Clio možemo preći bez zaustavljanja na benzinskoj pumpi nekih 750, pa možda čak i 800 km. Zaista pohvale vredna autonomija. A tu zapravo ima jednu vrlo prostu računicu. Da krenemo s ovim školskim, ako je cena benzina 140 dinara, a cena tečnog naftnog gasa 70 dinara, crveni auto krene iz Beograda sa tečnim naftnim gasom, plavi auto krene iz Novog Sada prema Beogradu sa benzinom, koliko će crveni auto uštedeti na 100 pređenih kilometara? Crveni Clio na tečni naftni gas uštedeće u proseku oko 3 eura na 100 pređenih kilometara. Dragi osnovci, zapamtite ovaj krajnji rezultat. Sigurno će ova jednačina biti na kontrolu. To je ušteda u prostoj matematici između cene koštanja tečnog naftnog gasa i benzina. A zapravo prava ušteda, to svi vozači dobro znaju, je u odabiru najkvalitetnijeg goriva. Zatvorite računa šta sipate u rezervoar vašeg automobila, jer sa dobrim gorivom neće vam biti zahvalan samo novčanik, već i vaš automobil. I u suštini, to je bilo to u ovom relativno kratkom testu, pre svega odnosa Renaulta Clio i tečnog naftnog gasa kao pogonskog goriva. Ostavljaš da kažemo cenu, negde oko 15.200 eura košta Renault Clio u solidnom paketu opreme sa motorom koji sam malo čas predstavio. Imajući u vidu cenovnu razliku između tečnog naftnog gasa i benzina, ali samu potrošnju koja je povećana kada se automobil vozi na gas, Renault Clio može biti opravdan isključivo onim kupcima koji godišnje prelaze veliku kilometražu i to pre svega u gradskim uslovima. Dakle, jedan dobar poslovni službeni automobil, ali onima koji moraju ili žele da zamene žigosani dizel u gradskim uslovima. Jer političari su nametnuli upravo takvu obavezu da više sa dizel agregatima nećemo moći da uđemo u gradske zone zato što ih zagađujemo, bez obzira što oni to rade mnogo više od nas.